Kako napraviti svetu vodicu uz pomoć pojanja? Svetu vodicu možemo napraviti i energiziranjem vode duhovnom snagom pojanja. Počnite sa molitvom da se voda energizuje pojanjem Božijeg imena. Nakon toga, Uzmite čašu i preko nje postavite dlan desne ruke. U ovom položaju pojte Božije ime sa intenzivnom koncentracijom i bogoljubljem tokom 3 do 6 minuta. Zamislite da svaki put kad izgovorite Božije ime, božanska energija ulazi u svetu vodicu. Ova metoda daje rezultate koji su slični pravljenju svete vodice sa svetim pepelom samo ako je duhovni nivo osobe koje pravi svetu vodicu veći od 40%. Obzirom da je 80% svetske populacije na duhovnom nivou ispod 35%, bolje je praviti svetu vodicu uz pomoć svetog pepela od SSRF mirisnih štapića.